sve ostalo je jednako predvidivo loše i predvidivo gore nego što je bilo. Tako da poskupljenje kao nekakav udarac na džep, budžet i tako dalje, mislim, to stvarno više nije vest, zato što vi više ne znate da li je poskupilo ili su smanjili gramažu, mislim, za istu cenu kao čokolade. A drugo, zato što može i da ne poskupi, ali ako vam smanjuju plate, penzije, ako vas siromaši, ako vas... vi plaćate isti... Vi plaćate isti PDV i vi i ja, sve što smo danas kupili, platili smo. Mi smo platili porez. Neke ogromne firme, stotine miliona evara i milione evara, duguju za poreze i njih niko ne dira, a vama i meni smanjuju platu za to da bi premijer uveo štednju u narod, kako bi to rekao Domanović. Ej, nemoj to da diraš mi. Ne, ovo je tipično... Policija. Aco, evo ga, dira. Evo. Pa nisam dirao, samo sam htio da pogledam, pošto je to baš tipično. Pa nemoj ti, ima tu ko da gleda, nemoj ti da... Ja ne znam tu u kojoj žive političari, ja ne znam u kojoj oni zemlji žive. Mislim, mi ne živimo niti u istoj zemlji, niti u istom vremenu, niti u istim okolnostima. Ne znam da vam kažem razliku. Ono što mogu da zaključim po njihovom tom samozadovoljnom nastupu, oni verovatno žive u nekoj super zemlji. Verovatno je zemlja naših, Srbija naših političara, verovatno neka super zemlja. I vidim da oni su uverili da će biti još bolje. Ono što ja vidim, ja mislim da mi živimo u jednoj zemlji u kojoj caruje neznanje, u kojoj caruje manipulacija i u kojoj se ne poštuje ni jedna od elementarnih ljudskih kategorija. Znači, to nema veze, mislim, sa ukusom, sa politikom, sa bilo čim. Elementarna ljudska kategorija tuđeg života, zdravlja, obrazovanja, mislim, vašeg prava da učite, to postoji u povelji svakoj na svetu, mislim, u Ujedinjenih nacija, da svako dete na svetu ima pravo da uči. Jel? A ovde vi, mislim, slušate stalno, ja bi jako volio da vidim tu Srbiju. Oni žive u Srbiji sa Beograd na vodi, sa pruge, kanali, Soluni, ne znam, neka ču, mislim, blago njima. Blago njima. Ja se ne bih menjao. Ja volim ovakvu Srbiju, ne zato što je u njoj dobro, nego zato što ja mislim da lažu. Mislim, ja ne verujem da postoji ta zemlja. To je neka tako... Oni su u nekom simulakrumu. Oni su u nekom simulakrumu i nije ni čudo, jer ono što oni rade, to je čista simulacija. U dilu su sa hitnom pomoći, ej. Kad neko umre, ovi im jave, ovi njima procenat. Tras sanduk, tras pare. I kad su u opoziciji, kad su na vlasti, bar u ovih poslednjih 25 godina, nedostaje im savest i odgovornost. Sanduk, 5000 evra, ste vi bre normalni? To je za elitu, tu ima i modela. Za elitu, ja, a mi sirotinja, mi se sranjamo u septičku jamu. Nemojte tako, molim vas, pa tu ima i modela od nekoliko stotina evra. Nekoliko stotina evra? Pa znate kolika je plata u Srbiji, seme vam jebem, lopovsko, da vam jebe. Nemoj da galamiš, nije gospodin kriv, on samo nudi. Pa ne, ja sam kriv, jebe, ja sam kriv. Ali ovo je onako jedno buncanje, to ima Šekspir u Liru, buncanje ludaka, mislim, koji ludak priča puna buke i besa. I to je ovaj... Mešavina je i Gogolja i Orvela i tako neki Nikolaj Vasiljević Orvel. Tako to je sa Kafkom kao piscem predgovora i epiloga. Najlakše bi bilo da su pozvali policiju i ostali kod kuće, ja? Ko onoj Švedskoj. Tamo crkneš san, ko ker. Niko te ne jebe, 2%. Vesko, skine rozmarin. Pa iskreno,
ja to neću doživjeti. A promenit će se sigurno. Kako će se menjati i kako će teći taj proces, ja to ne znam da vam kažem. To morao bi da uzmem slobodno neko vreme od pozorišta pa da se bavim teorijom svega. Ali ja to neću doživjeti. I nije mi žao što neću to videti. Žao mi je svih tih, kako bih rekao, svih tih ljudi koji će platiti cenu da bi se ta promena uopšte dogodila. Ako se dogodi, nadam se da hoće. Ali ja mislim da imam nameru dosta dugo da živim. Obožavam život. I volim svaki trenutak u životu. I ako bi ja odlučio o tome, ja ne odlučujem, naravno, ja bih voleo da živim 100 godina, 1000 godina, želeo bih, volim život. Ne da bih dostigao godine, nego volim svaki trenutak. Život je remek delo. I to je jedino što mi u stvari imamo. A čak sa uverenjem da ću živeti dugo ili sa tom željom, ja to neću doživjeti.